dalje, dragi naši posetioci. Večeras sa nama Rade Petrović. Slušamo dve prelepe pesme. Pastirica i Kud se žuriš, hej, živo. Pa uživaj. Oh,
Rade Petrović, svaka čast, svaka čast. Kažu njegove kolege, ne menja se i dalje isto peva kao pre 30-40 godina. Bravo Rade, bravo Rade. A zbog sutrašnjeg dana žalosti, koncert kulturno-umetničkog društva Vranić je otkazan za nedelju. Takođe u subotu i nedelju odneće gostovati Vera Matović i Srećko Šušić. A sada, dragi prijatelji i poštovani posetioci, zadovoljstvo mi je da najavim bivšeg narodnog poslanika i sadašnjeg potpredsednika opštine Vladimirci, gospodina Milenka Živkovića, crno vino, crne oči i čobanoc.
čudne oči i pijane vode noći, kako se živo sreću proći i samo veće zrne oči. Yeah.
molim za još jedan pozdrav za ovog divnog gospodina Milinka Živkovića. Čuli smo dve prelepe pesme, nadam se da ste uživali. Sada još jednom pozivam muzičkog urednika ovog festivala, gospodina Bobana Spasojevića, da nam se pridruži ovde na bini. On ima nešto da vam kaže. Još jednom dobro večer. Malo čas sam najavio sve učesnike i pozdravio, ali zaboravio sam da kažem da ovaj festival ne bi mogao da se održi, da nisam bio u dogovoru sa predsednicom opštine Barajeva, Brankom Savić. Ja bih htio ovom prilikom da je pozdravim, ona je bila dobro ljubazna i ovo je podržalo sve srca. Zato htio bih da pozdravim Dragana Jovičića, direktora kulturnog centra i njegovog pomoćnika Zorana Popovića, kao i ovu lepu damu Danijelu koja je trčala s mora, dole još malo da precrni, ali dosta je uvijek. I tu su najboljeg voditelja u celom ovom našem kraju Šumadije. A sada Milan Babić, i on će vam nešto reći, jedno pa reći, ja vas pozdravim. Hvala lepo. Evo, kao što Boban reče, večeras prepoznajete gospodina Milan Babić sa nama u Barajevu, u Buncatima, na manifestaciji Dani Budimira Buce Jovanovića, Milije Ilije Spasojevića i Radoja Mitrovića Barajevca. Milane, dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Sjajno, veliko mi je zadovoljstvo i čast. Možda bi trebali da zamenimo mikrofone. Da sam večeras ovde. Pošto je taj visočiji malo. Pošto ste... Da, čujem, ja se nadam. Veliko je zadovoljstvo i čast biti ovde kad se pevaju pesme, četiri velike ljudi koji su obeležili jedan period i koje treba da pamtimo svakom. Tako je. Ima jedna divna pesma s one strane Lipovice. Pominje se Čobanica Nada ili Rada. A Čobanica Nada, to je supruga Milina, jedna sjajna ljubav, prava inspiracija. Jel tako? Govan će ispričati ostalo. Izvolite, a vi dragi gosti, uživajte. Thank you.
Slušamo Danku Stojković i Sanak Memori, a od tebe i Draga Li Glasa. Pozdravite Danku Stojković. I ono što nisam rekao, predsjednica udruženja estradnih umetnika. To smo zaboravili.
Još jedan aplauz za Danku Stojiljković. Dve divne pesme smo čuli, a sada čovjek takođe poznat ovim prostorima. Angel Dimov. Slušamo pesmu Ako sretneš draga majku moju. Uživajte. Sutrašnji koncert Kulturno-umetničkog društva Vranić otkazan za nedelju.
Takođe u subotu i nedelju možete slušati ovde na terenu kluba Pacati Veru Matović i Srećka Šušića. Zadovoljstvo mi je čast da najavim gospođu Azeminu Grbić. Ona će izvesti iz sledeće kompozicije Žao mi je i tužna priča.
Hvala puno. Bravo za Azaninu Grbić. Evo i ona je primila zakonicu. Da li znate ko je sad? Milančar Dosavljević, ja mislim da je dovoljno reći. Slušamo dve kompozicije. Vrati se ljubavi moja i ustala je majka rana.
srca vam hvala. Puno vam hvala. Veliki aplauz za veliki orkestar.
Bravo! I za Ratko Milančeta. Hvala vam puno od srca. Najvećeg Milana, Milančeta, Radosavljevića. A redko ko može da peva i izvodi kompozicije pokojne Vide Pavlović. Došli dani dugo rasplakani i pele, rade. Jelena Brošić je večeras sa nama. Došli dani dugo razmakani.
grupo Jeleni Bročić. Poštovani prijatelji, dragi posjetioci, samo da vas podsjetim da sutra zbog dana žalosti ovdje neće biti program, ali zato subotu i nedjelju Vera Matović i Srećko Šušić na igralištu fudbalskog kluba Uncati. To bi bilo sve za večeras od ove ekipe koja je realizovala ovaj večerašnji koncert. Zahvaljujem orkestru Zorana Vlajića i pošto smo svim učesnicima podijelili zahvalnice, ja mislim da bi bio red i da šef orkestra uručimo zahvalnicu. I dok Danijela uručuje zahvalnicu, valjda ćemo od orkestra Zorana Vlajića za sam kraj čuti jedno leporko. Još jednom za kraj, orkestar Zorana Vlajića. I vidimo se dogodine ovdje na istom mjestu. Hvala vam i doviđenja.